praviš sa... Stavio si, znači stavio si kako stavio si? Vode malo vruće, pola kvasa. Dobro, i šećer. I šećer jednu kašicu da ti se, da to krene kvasa da se diše. Ono moment ako da se kvasa raskise, što kaže vam mama, i poče da se diše. Onda dodajete brašno i mlaku vodu kako bi se napravila pogodna smesa za uštipke ili za hleb u ovom slučaju koji ćemo spremiti Luna Đogani i moja malenkost. Umuditi dobro da se masa izjednači, odnosno da postane glatka. Glatka smeša kao za palačinke. Ne znam da li postoji neko od vas ko ne voli palačinke, ako ne sada, vole ih u detinjstvu. Sašta ne računamo. Ja ne volim. Pa znam. Ti voliš sir?